pravimo decu. Ma imate dete, pa Ma što ne se dete, decu! Smirite se, Hoće smirite. firmu, Jovanović Ne i sinovi, morate na to da... njih petoro ko Ne morate na to rukometniku. da Ma pristanete, lako što reći možete to. da odbijete, možete da kažete da ste mladi, da niste spremni za materinstvo, A šta možete... vredi da mu kažem kad ne Može, svata? Ja lepo kažem, mu ajde da objasnite, izađemo malo sve napolje, da polako. prošetamo, da dišemo. On kaže, ne može, kući, da pravimo decu. Petro! Šta si sada uradio? A nema pojma, samo je rekla, ajde. Zato što si bio nedelikatan, mi smo za njih idoli, mi ne smemo da ih izneverimo, njihov mozak je kao paučeno, naročito Maji. I samo da vam kažem da si mi odvratni. Ma ti si debela i skomplicirana. Ne, to su deca. A kakva deca tu treba na šamarčina, pa da vidiš. Jednom sam ja tako odgovorila moje pokojnoj Milevi. Znaš kako mi je dumalo šamarčinu? Još mi zvoni Ugo. Samo da Maja ima problem. Imam ja problem, pa me niko ne bi Nemoj da. Tako, Vera, ti si pa psiholog. Dobro, ajde, šta se desilo? Pusti me. Pa ajde, kaži mi. Sledeće nedelje Fashion Week i svi idu. I? A ja nemam poziv. Pa šta? Kako ne kapiraš, cele godine se trudim da budem u centru pažnje i onda se ne pojavim na finalu. Šta se desi kad odeš tamo? Pa kao ti si snob, svi te mrze, a tebi super. Ajde što mi kažeš, zašto ti ne možeš da ideš na taj fashion freak? Su sve moje drugarice dobile pozivnice, jer su im roditelji neko i nešto, vi ste niko i ništa. Dobro, mi smo skromni ljudi koji pošteno zarađuju svoj hleb. To mi kažem, luzer. A bolje da pročitaš neku knjigu za to vreme. Miće, nisam ja klinka da čitam knjige. Čuti. A zašto je tebi dušo važno da ideš tamo? Vera, zato što sam ja lepa i meni je tamo mesto. E, tako je, vidiš, ti imaš poremećaj sistema vrednosti. Šta sistema vrednosti? Pa to je rad, poštenje, iskreno, sloboda. Koji ste vi krševi, govorite mi laži samo zato što nemate kintu. Rad, poštenje, iskreno, sloboda. Šta sad da radim? Nabavljaj te karte, kako znaš i umeš. Kako ne mogu da se nabave, ne pitam šta ko šta ide kaži. A, ja sam to figurativno rekao. Pa šta rane na tom fashion freaku za tolike pa? Ubeđivala sam Jovanovića da ne treba da ima deca i uzela Janju kao primar. Šta sad da radi? Za naslag je od kamenca najbolji je šangajski peročistač. Kakav peročistač, imam problem s detetom. Nekad su deca u pitanju, nauka je tu bespomoćna. A šangajski pere, zidove, zavese, podove, namešte. Kad imaš kiricu, možda se inhaliraš direktno iz mašine. Imam problem, Kičev, to ti govorim. Jer li možda li pozemiš onaj tvoj zlatni sako? Moj, pa kako to uđeš? Što sitno sam gorsla. Pa gori si ko natka. Ma samo ti meni daj sako i ništa ne brini. Šta si ih dovela u moju sobu, marš napolje? Dobar ima, nemoj se. Nema overen, kevu, marš napolje. Ja njemu ugazit ću te ko zečku. Daj, Majo, iskuliraj. Hoću Veri da zavučem drukame kod Jovanovića. Ovo su mi ortaci za deljenja. Vidite kak visoko maca. Ajmo, momci. Bravo, bravo. Janja, idemo da popričamo. Daj, kevo, iskuliraj. Hoću, sine. Sad će keva da iskulira. Pa naravno da imam kartu. Ajde, požuri. Mićo, jako mi je drago da smo se upoznali. A šta kažete na retro luki 70-ih? Ja sam više za 50. A to je malo grubo za mene, a kombinacija svila krzno? O, pa to je nešto. A zašto nećete da uzmete pare? Pa dogovorili smo se na kompenzaciju. Kod drugarici, ja ne mogu. Mleko treba da se popije. Čuša te pitam, kako Maja može spava kod drugarici, ja ne mogu. Mleko treba da se popije. U celom gradu nema ni jedna slobodna soba zbog sajma. Čovek hoće da kupi celu našu godišnju proizvodnju, a spavaće ispod mosta. Direktor ima prvo da me ubije, pa onda da me otpusti. Pa što nisu ranije najavili? A najavio se još pre dve nedelje. Kako Maja može spava kod drugarici, ja ne mogu. Rekli da mu rezerviraš sobu. A, rekli su. A ti zaboravi, oni su znaju da si prolupa. Kako Maja može da spava kod drugarici? Pićeš ti meni mleko. Mana drobila miši rep, nosila tri put oko kuće, dala mu da popije i ništa. A maslačkov koren zgrobne, doneći ti ja. Znao samo da požurite, ja stvarno ne znaju šta da radim. Ja, Osmiljka, pre neki dan ste se žalili ovde da ne možete da živite od njega, a sad ga kao više ne privlačite. Osjećam, Vera, majke mi, Mila, ne gleda me više. Ma ne treba vam, nima slačak, nima miši rep, on vas voli. On mene, ma kako, to bilo ne. Imala sam ja jedan takav slučaj s jednim crnogorcem. Nemoj da se mešaš, ovo je ozbiljan problem za profesionalca. Pa šta da radim? Pa pošlite da ga zavedete, na primjer. Pa kako? Ja ne mogu se setim kako. Maslačkov koren, pa da vidiš
vidiš kako će da pomakne tako. To ne uspe onda batine. Batine? A ko da ga lema? Ti, sestro, mnogo vole da su pod pritiskom. Ja kad ga pritisne biš kako dobije novu snagu. Ma slačak pa batine, mnogo vam hvala. Samo da mi zavore. Slačak pa batine, slačak pa batine, slačak pa batine, Čukelo sam, treba da se ne mešaš. Što samo pomažem ženi. Majde, Buga, ti se treba tamo da priča kako je psiholog rekao da bije muža i da mu daje miši rep. Jo, kakva si. Slušaj, veke, treba mi tvoja pomoć. A, sad sam dobra, jel? Ti si meni najbolja, nadam se da nećeš ni da mi naplatiš. Ajde, Boga, ti vidjet ćemo. E, muž jedne moje rođake je patološki lažovi megaloman. A šta, to je običan muškarac. Jeste, ali njoj je dosta, pa ili da ga lečiš ili ga napušta. A Vera, ako ga napusti, doći će da živi kod mene. A, mi dronjava, mi dosta, sačuvaj Bože. Tebe da spašavam u tom stvar. Jasniš, Veročka. E, super si, veki. Legendo. Alo, pristala Veročka, te primi. Kako sam, vidjet ćemo. Nemoj da mi se zahvaljuješ. Pa dobro, ajde, može konjak. Mogla bi malo manje da piješ. Adresa ti je na stolu, zdravo, vidimo se. Molim te, Veročka, samo nemoj da ga maziš. Nemoj se mešaš, ljudska duša je ozbiljna stvar. Pa to ti kažem, razbucaj ga. Vera, pomaga, ako Boga znaš, nemam da ide ga smesti. Koga da smesti? Koji me imam, baš me briga. Ama, kupca nemam da ide smestim, pa sam ga pozvala da dođe kod nas. Gde da dođe? Čuti, jel zgodan? Čuo sam da napada sve što je žensko. Pa tebe napao. Ti si bezvredna. Maji ću da javim da može da spava kod Mace, a Janju ću da zaključam u sobu da uči. A kad će dođe? Ajde, kiću kući. Ako mogu nešto pomoći. Kući. Ova kuća je toliko prljava da bi trebalo brisati obuću prije nego što izađeš. Na... Što si ti toliko spremiš? Kaži napasti za sve što je žensko. Pa ja baš nisam siguran da si žensko. Ja sam sigurna da ti nisi muško. Ja ću u moment. Dolazi. Dobro došli. Bolje vas našli. Drago mi je, ja sam Vera. Poštovanje. Dobar dan, ja sam Miće. Kako ste putovali? Jeste li se umorili? Sigurno da se umorili. A gde su vas stvari? Šta će mi stvari? Jeste ogladnili usput? Naravno da je ogladnilo. Nas dvojica ćemo negde na neku dobru večerinu. Molim? Ništa nas slači. Ma ne, nemojte, batine, ja vam kažem. Pokušajte, ajde, batina iz kraja izašla. Mama, kako Maja može spala kod drugarici, ja ne mogu. Ja, dajte, kako se napravo. Pa me se samo borim za pravdu. E, pa kod mene nema pravde, evo ga ovaj kičin. Izvolite, uđite pravo u sobu. Dobar dan, velika jedna botelja. Šta će vam u velike stvari, šta vam je to? Neki sitnice, lična higijena i tako. Higijena, znači obsesija, dakle. U čemu je vaš problem? Nema problema. A gde je gospodin? Šta vas briga, čime se vi bavite? Ja sam vlasnik firme sa 700 zaposlenih. Aha, 700. Idemo na detinjstvo. Da li vas je komšija seksualno iskorišćavao? Nemojte da molite, pitam da li vas je komšija seksualno iskorišćavao? Nije. Ne lažite, ko ste vi? Vlasnik firme sa 700 zaposlenih. Imate konivu ljubavnice, letujete na Karibima. Ne, pretošle godine smo bili u Tunisu, a prošle na Karibima. I mnogo masturbirate. Otkud znate? Mogli smo i kod mene na jahtu. A gdje vam je jahta? Dubrovnik. Pa kako mislite? Skoknut ćemo mojim avionom. Pa nisam ponio stvari, nego da se mi vratimo u našu poslovnu pričicu. Trenutak, jeste li za jedan šampanjac? Molim? Dom Perignon. Može. Mama je kupovala vašu ljubav Alačinke. I sutlijašem, šta kažete? Kažem, sutlijaš može palačinke nikako, da li ste razumeli? Ja sam, deca više neće jesti palačinke. Sad ćemo preći na mnogo ozbiljnije stvari, da li ste spremni? Ja sam. Jer prvo ću da vas razbucam, a onda ću da vas sastavim. Imate neku ženu? Ne, neku, imam svoju ženu. A vi ste kao oženjeni. Jesam, i ona je mlađa od mene. Mlađa, vrlo interesantno. Kako mamo što pažu? Mažu sobu, zatvori vrata. A koliko je mlađa? Taman. Gledaj pravo. Izvinite, direktore, morao sam da vas pozovem. Kupuje svu proizvodnju, ne bite šta košta. Punjiko brod, moram da prekinem. Jeste li se osvežili? Pa malo. Jeste li za kavija? Kažite. Nemojte, molim vas. Ne, kažite. Pa ja bih vas zamolio da neka... Kažite, kaži! Ja sam obrazio da imam fabriku i da sam bio s najlepšim ženama Balkana. Vidite koliko je svake noći muškaraca sa Severinom. Pa puno je bilo sa njom. E, tu sam vas čekala, ali ona nije sa njima. Nije. Dakle, vi ste imali mizeran život i vi sad maštate, sad se u svojoj mašti, to nije ništa strašno, jer ja ću da vas razbucam. Jo, nemojte, molim vas da me razbucam. S kim, kada i koliko puta? A mislite konkretno? Pravo gledaj! E sad ću da vam pričam kako su mi oteli ženu. Gde? U Maroku. Morao sam da trčem bos po staklu i još da platim 8 milijona. Čega? Funti, Mićo, funti. Za ženu? Dobro, Kićo, nije mu lako. Morala sam ga razbucam. Mnogo je zaglibio. Još sam ga malo i gotovo. Šta mi se tu derete? Budite muško. Dosta! 2000 tamo. Šljake izveđa 24 milijona. Da zaokružimo na 25. Ali treba će mi još cement. Koliko? 400 tona. 400? Višem. E, ja bi sad mogao jedan plambirani ananas. E, ja. Sam bi znao da moja žena ima rođak u Kiću, a ja sam obrađen sa biznismena koja je došao bilo da se provede za vreme zajedno. Šta bolesna mašta, samo napred u novi život. Vera,
Mi smo u klubu Kolonijal San, krkam kavijer i pijem Dom Perignon. Ovaj čovjek je čudo, uzeo sam ga pod svoje, postaćemo partneri, došlo je vreme da se žanje, Vera, da se žanje. E, najzad je nama da krene. Mićo, molim te, nemoj nešto da zabrilaš. Ajde, ćao. Janjo, da znaš da je tvoj tata veliki čovjek. Kako veliki čovjek? Upozna jednog bogataša, ovaj se zaljubi u njega, ima da mu bude partner. Ma da, neki ludak koji sigurno važi. Neka ludak. Pa lepo čak, nije normalan. Kićo, kako izgleda taj tvoj rođak? Nisam luda, pitam kako izgleda. Ja. Mićo, meni takav čovjek treba. Kako? Efikasan. Dobili biste kancelariju u koži, sekretarica od 18 godina, službeni auto u koži. Normalno, i plate 8000 funti. Znači neće. Ma hoću. Ma dobro, mama, ne vidim razlog zašto bi se toliko nervirala. Pa toga se ne nerviram, sve sam uprskala. Ma da, to. Vera opalila, batine. Preporodila sam se načisto, hvala. Nemo na čemu, možete vi za mene nešto da učinite? Samo kažite. Što dugujete te jednu klempavog nosa, tog nosi kofer, još je tu negde u bloku. Ma nema problema, idemo Šminjka. Nakli sam nosom, ona je tijela. Znam, znaš da je ovaj klub Kolonijal San? Znam. Znaš? Kreni. Pa daj, šta će... Brzo, kreći! Ne znam da li ima smisla, Kasla. Šta nema smisla, poklonio sam u najbolje godine života, on me tretira ko stoku. Halo, direktore, baš mi je drago što spavaš. Htio sam samo da ti kažem da ti žena ima pileće noge, a ti uši ko otvorena vrata na Mercedesu. Ti meni, ja tebi dajem otkaz, onda neka ti Bora šteluje obračune. Dani, Mićo, nemoj, molim te, pa tu je ludak, Bog mi je normalan, nemoj. Neći, dragiša. Mene dobiješ u njega. Što si nas lagao, čovječe, bez nešto si nam život upropastio. Pa niće budala, vidi kakve su mi ruke, još je dva mjeseca sudova perem da otplatim vaše račune u klubu. Što ste pili Don Perignon? Pa nemoj da ga braniš, ma srce ću ti iščupati. Evo, dragiša, dragiša. Samo nemoj da se ponižavaš, tata, molim te. Ne brinj, tvoj tata ima ponos. Ljubim roke, ga sam direktore. Izvinjavam se, do neba se izvinjavam. Ja sam kreten, imam ženu monstruma i retardiranu decu. Ko je retardiran? Maja. Ulazimo, brzo, kad ti kažem, ode mirno, ode mirno, šta li? Ulazimo, kad ti kažem, mirno, evo ga, Vera. Dobre, Ivanoviću, mnogo vam hvala. Gospodine Vera, ko su ovi kreteni? To su moji ljudi, ne brinite. Tako je to. Miće Nilić. Drago mi, ja sam Kića. Tetka Kiću, vi ste me poslali ovamo da se lečim jer moja žena hoće da se razvede od mene jer sam lud kao struja. Ma čoveče, ja sam lud kao struja, moja žena hoće da se razvede, a Kića je moja tetka. A ja ne kažem da vi niste ludi, ali Kića je moja. Moja! Kiću, čiji ste vi? Varša ili ću Varša? Ti Kiću polako kući. Ma dobro, ne bih slonko nervim, slon malo ste se odmorili sad, no. Pa niko mi neće vjerovati kada budem pričao. Što pa pričao. Da vam ne veruju, ne razumijem. Ajde. Prvo ste me vi razbucali, poslala ona dva kretena. Možemo, prijatno. Prijatno, i lepo se provedite. A vi ste Kićo! Jeli, kako si prošao kod direktora? Pa nije loše da je bit će u tri mjeseca portir i da pomažem njegove ženi oko zemljice. Vedniče. Kako Maja može spava kod drugarice? Sad ću da te zavrati! Nije! Nije! Ding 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 ding
Maco, pazi ovako, imaš rasrednicu auto i odavde ti dolazi tip koji ima prvenstvo. Jer stari ili mlađi? Pa nema veze. Kako nema veze, loženje? Malo debilu koji ima prvenstvo. On je ima najbrži auto. Samo ne bite da mu kažete da se ne vidim gde. Odmah prešutim gde. Pazi, nauči me o seksu, mlad sam, potpisu školarac, a ona, piritum troši mi svako dobu, potpisu vrla koka, moja žena vrla koka i piritum troši svako doba. Piritine zdravo. Pita ljudi gde je? Svojima nemam. E, pazi ovako, ko ima prvenstvo u kružnom toku? U kružnom toku? Kako to misliš? Pa lepo, ko ima prvenstvo u kružnom toku? Ajde, Maja. Pa nemaju sve iste prvenstvo u kružnom toku, neka imaju, neka nemaju, neka imaju, propuštaju, neka nemaju. Čovječe, kako si sve nabubala? Naravno, ću položiti mi suga. A ja ću da bučem nešto ekstra kratko, mislim, nadam se neće neka riba da se zalomi. I ja ću isto da bučem ekstra kratko. A ja ću im mrežaste čarape. A ja ću onda podobiti. Ja ne mogu da verujem da vi mislite gole butine rešavaju sve probleme u životu. Sreloj ženi je potreban mlađi muškarac. No ja te smika volim stariji. Ispom Doruš. Pa nemoj se takve suprotnosti se privlače. Umora sa laku noć. Laku noć. I nemoj da mi dišeš za vrat. Kad si ti tuširala posle? Prekiče. Tiša! Ma nije nego mijenjač. Ma šicači, litori. Srećno i da položite! Mnogo su mi lepe. A da ti malo ne preteruješ, Milka? Koliko džubreta u kući, čudo je. Ne biti više da sređujete, mi smo navikli tako i ne volimo da se menja. Čuti, mama, živjeli smo svinco, božela te, smiljka, smiljka! Kako se dereš, budalo! Vera, vidi ovo, molim te. Šta je im gaće? Da, gaće, ali ispeglane, smiljka, pretporodili ste mi gaće. Nisu videle peglu u svom životu, hvala vam. Nema na čemu i drugi. Veliki je magarac onaj vaš Jovanović. Jes. Šta vi pričate, divan čovek? Smiljka, iz naše kuće su buba švabe pobegle zbog nehigijenskih uslova života. Boga mi sad će da se vrate. Ne, budi pakosna, mogu da vas poljubim. Koju ćeš ti da ljubiš? Pa mene. Tajac. A onda se pojavio hrabri lovac, skočio kroz prozor, izvadio peroraz, isekao vuka na pola, a iz stomaka izađoše bakica i crvenka. Strava. Tu su stan. Što ih nisaš vakala? Da je moguće da vas dve kobiletine slušate priču o crvenkapi? Kada mi nikad nisi pričala. Ja vam nisam pričala. Smiljka, majke, mi pripučujem za crvenkapi. Duša moja, Vera, Vera, stvarno. Što da kažem? Bili ste u pravu. Srce vas je ujela. Ja ne znam kako ste do sada. To nogu u dupe pa na... To prvo, otkud ružan grbac su tako lepa čerke, kako zna da je njega. I što je krivo je da što se ona mumala s njim? Ova Đilda, mnogo najena, kao francuska sobarica, a bupule te baš kod vojvode u krevešu. Nije izabrala neko pekara, molera, pa se mumala s njim. Kakve si malograđena. Ja sam malograđena, ona laka ženska. Nije ona laka ženska. Ja sam sponzoruša. Ogadi, ogadi mi Rigolet. Jel nećeš da gledaš? E baš ne. Otvaraj! Otkud ti pravo da pretvoriš po mom mobilu? Kako, otkud mi prava? Ja sam tvoj muž, ja imam neograničena prava. Sram te bilo! Ti si primitivac. Ti si primitivac, pretvoriš po Daminom mobilnom. Samo sam bacio pogled, mislio sam da je tvoja mama. Moja mama nema mobilnog. Znači, ne gotovo. Među nama je gotovo. Šta si rekla? Gotovo! Što da radim? Evo čovječe, vidi ovog zubatog, pa izgleda kao dabar u gaćama. Ronaldinje, nemoj da mi diraš. Slušaj, kad bi se ružnoća kažnjavala, on bi dobio električnu stolicu. Treba da stavi kesu na glavu da ne plaši decu. I tebi bi lepo stavila. Šta? Pa kesa.